Dorat, vranac, belac ili šarac, konji, plemenite životinje i veliki prijatelji čoveka. Nekada su se koristili za prevoz tereta i u radovima u polju, a danas se izlažu o velikim praznicima ili na tradicionalnim fijekerijadama. Iako su malo veće od mene, volim ih jahati i volim da gledam kako se takmiče, njihove šare su jako divne. Volila bih da naučim da ih jašem zato što mi izgledaju jako hrabre i graciozne životinje. Volim konje zato što su beli, lepi i plaćam neka na jednoroga. Konjarstvo kao grana stočarstva ne garantuje nikakvu finansijsku dobit, ali uzgajivača ima bez obzira na tu činjenicu. Nekada se konje držali zato što to bila potreba radi obrađivanja zemlje, a sada je čisto se drži iz hobija i iz ljubavi. U konjičkim klubovima kažu da je bavljanje konjarstvom i uzgojem konja u današnje vreme dobilo sasvim novi smisao. Od rasa su u ovom delu Srema svakako najzastupljeniji lipicaneri. Naši koji članovi koji imaju konje na svaku svadbu gde ih pozovu, odu voze mladence i to bude prelepo. Mi sa 4-5 fijakera, gde god nas pozovu, mi se odazovemo, bilo koje selo, išli smo po Srbiji, tako da je to sad čisto za gledanje, a nije više za poranje i za ko što se nekako oni koristili. Sve su aktuelnije i škole jahanja, ne izostaju ni oni najmlađi kojih je sve više. Ono što je važno znati, ako ne volite konje, ne prihvatajte se dizgina.